Ostarina, domaćinstvo Rajka i Žane Čvrkić u Rošcima i u poljoprivredi, a od 2007. godine povećavaju broj krava. Danas imaju farmu od 13 visokomlečnih grla, predaju mleko i imaju i stado ovaca, kao i voćnjake sa šljivom i malinjak. Obrađuju više od 20 hektara svoje i tuđe zemlje. Njihova kuća je poslednja do vrha Kablara i mesto gde godinama gosti zvani i nezvani u osvajanju ove Čačanske planine, gde puca, kažu, najlepši pogled, svrate da se odmore i okrepe. Sve pogodnosti koje su ovde priroda i Bog obilato dali, čist vazduh, zdrava hrana, su potakli najpre Žanu, a zatim i ostale članove ovog domaćinstva da se okušaju u seoskom turizmu. Od maja ove godine i zvanično su u ovom poslu. Ko su putnici i namirnici koji svraćaju kod vas? Pa ima ih dosta, dosta. Najviše Beograd, Vojvodina, znači baš dosta. Ima i stranaca, mada je sada korona pa njih ima manje, ali ima ih. Ovde uživancija, što bi rekli, i za oko i za dušu, pogled preko rudnika pa i dalje, čist vazduh, a domaća hrana. Pa ubacili smo što više naše domaće hrane i ubacili smo i domaće sokove, rakiju domaću i to. Ima i ostalo, ali više to. Šta najviše planinari kad sednu ovde da se odmore, šta najviše traže? Domaću rakiju i domaći sok i lepinju sa kajmak. To im je nešto što najviše to traže. Sve iz kućne radinosti. Da. Retko kad nešto hoće drugo. I naslednici u domaćinstvu Čvrkić, sinovi Sekula i Marko, su nakon završetka srednjih škola odlučili da podrže roditelje u novom poslu. Stariji Sekula je elektrotehničar za računare, se vratio na Kablar i nameramo je da u budućnosti ozbilji započetu priču seoskog turizma na gazdinstvu gde se tradicija, običaj i druga obeležja zdravog seoskog života poštuju i čuvaju. Radio sam godinu dana, onda sam se vratio ovde. Imali smo na ideju, za početak je to počelo sa ovom terasom. I tu su sad počele ture, dolaze obično vikendom, jedna ili dve ture za vikend, do 50-ak ljudi, ne više, i tako smo počeli. Evo u planu da proširimo malo terasu ovde da, za ljude i da od stare kuće ovde, koja nam je da napravimo par apartmana, da imaju ljudi ovde da borave ovde. Vidimo brat, on je kuvar. Da, pa on sad stažira godinu dana, treba mu, pa i on planira da se vrati posle ovde. Imate li ideje? Majka je posejala seme turizma u ovom domaćinstvu, šta je vaša ideja? Pa da nastavimo ovde to što smo započeli, da pokušamo da se izgradimo ovde i da nastavimo naravno pomalo uz seoski turizam, da nastavimo sa našim poslom prije, to je stočarstvo bilo. Domaćin kuće Radomir Rajko Čvrkić, dok nam pokazuje pogled koji puca od njihove kuće sa kape Kablara, kaže da se nada da će seoski turizam doneti njegovom domaćinstvu više nego proizvodnja mleka, gde godinama gotovo i da nema nikakve zarade. A njihovo gazdinstvo ima šta da ponudi domaćem i stranom gostu koji vole prirodu i aktivan odmor na selu. Jesu i ranije te grupe planinara, pa smo mi sa njima onako malo sarađivali, više ne gledano finansijski, nego onako. Oni donese kafe, mi im varimo vruću, uštipke, kajmak, sir, tako, družili se jednostavno. E sad je ovo sve više naroda dolazi, i sve je, da bi samo da se uradi ovaj put. I ako se uradi ta voda što se priča, onda će biti dobro, da. Najvjerovatnije da će to da svima se sviđa taj pogled i to je to. Da. Vi ste ovde domaći, vidimo puca pogled, šta se sve vidi ovde od vaša ovog kapa Kablara? Pa ovde od nas dole od Vujna gore do Divčibara krug, ceo ovaj polukrug. Ovamo ka Rudnik, Ostrovica, Mijakovci, Srezojevci, Teočin, Leošići, Koštunići, Brajići, gore Maljen, gore Karavnoj gori, vamo ka Jančićima i ka Divčibarama, to je to. Da. Domaćinstvo Čvrkić na Kablaru nam potvrđuje da Čačanski kraj ima povoljne uslove za razvoj turizma na selu.
Tradicija na daleko čuveno i poznato gostoprimstvo seoskih domaćina, srpska domaća kuhinja, očuvana priroda, čist vazduh, blaga klima, bogata flora i fauna, blizina kulturno-istorijskih spomenika, manastira i banje su pogodnosti koje mogu zadovoljiti najizbirljivijeg gosta, pobornika prirode i zdravog života.